Pozdrav svima, dobrodošli u novi kontakt. U večerašnjem kontaktu razgovaramo o modi, o dizajnu, o izgledu, o lepoti naših djevojaka, o lepoti oblačenja, o svemu onome što može da zanima ovu lepšu populaciju, ali mislim da će sigurno zanimati i muškarce, jer dizajn i lepota ne tiče se samo žena i često u ateljeu gospođe, dame sa kojom ću večeras govoriti na ovu temu budu i muškarci, jer i oni imaju taj istančani ukus i za modu i za izgled. Večeras sa mnom je mlada dama koja je zaista odradila fenomenalne stvari po baš ovom pitanju i po baš ovoj temi o kojoj ćemo govoriti, a u pitanju je dizajnerka Amina Hasanbegović. Amina, dobrodošla. Hvala puno. Kako si, Amina? Ovi dana užurbano nešto malo, jeli? Odlično, uvek dobro. I tako izgledaš. Iako zaista imaš puno posla i puno obaveza, prije svega majka si i sigurno ti dan traje mjesec dana. Da, pa hvali bi vam baš još jedan dan. To je to. Uklopim se obaveze, ali dobro, sve se stiže sa puno volje. To je to. Kažem, mlada si, a svi mi znamo i šire i van Pazara koliko uspješno obavljaš svoj posao. Dizajnerka si i krenula si kada da se baviš tim? Pa skoro sam baš Facebook me podsjetio, računala tačno 10 godina. 10 godina? Već 10 godina, da. I nekako ti 10, bukvalno govore da kad čovjek počne da radi neki posao, da se taj neki trud vidi tek nakon nekih 4, 5, 6 godina, a eto ti si ranije si nekako se izborila za taj neki tvoj stil, za taj neki tvoj pogled na modu, a za ovih 10 godina uradila si dosta toga. Kad ti je bilo najteže? Pa kad bih rekla da je lako, bilo, nije uopšte. To je baš jedan trnovit bio put i često se onako zamislim i pitam da li je moglo lakše, ali izgleda da nije. Morala sam da prođem kroz sve to, znači tad kad sam krenula, onda sad baviti se ovim poslom je puno lakše, dostupni su materijali, dostupni su radna snaga i sve, ali u tom periodu stvarno nije bilo. I onda sam morala da kreiram sama materijale, da poručujem iz inostranstva, da pravimo ono što hoćemo, ne možemo da nađemo. Ali smatram sad sa ove tačke da mi je to puno pomoglo i da sam postala puno spretnija, da sam se teže tada snalazila, ali sad da je sa ove tačke mi se ono puno to znači. I mislim da puno više vrednujem taj uspeh nego sada mi je to sve lako došlo i da sam došla lako do rješenja i do cilja, a ovo sam uvek sanjala. Stvarno uvek, mogu da kažem da sam uvek sebe videla ovo sad gdje jesam. To sam nekako zacrtala, težila ka tom mom snu i eto, ostvario se mnogo brže nego što možda može neko i da zamisli, jer generalno opet ponavljam, mlada si stvarno i veliki je put pred tobom ako Bog da, i ono šta sve nas očekuje od tebe ni samo možda. Ako Bog da, inšallah. Ja sam pre nego što sam osnovala svoj brand radila za neke druge firme i to mi je onako pomoglo puno zbog iskustva. E to mi kaži, kad si krenula? Da, ja sam krenula tokom studija, nekako sam bila nestrpljiva da čekam diplomu pa da počnem da radim, već sam tokom studija već krenula da radim po par sati dnevno, pa posle po pola smene, pa po smenu celu, kao da sam grabila znanje, kao da sam grabila iskustvo, jer sam onako htela kada diplomiram i kada završim da odmah krenem da radim, ali da imam već iskustvo, da ne moram tek tad da učim. I tako je i bilo. Je li imao neko tad kog si doživljavala kao nekog svog mentora, od kog si mogla da naučiš neke stvari? Pa dok sam radila u Exitu, puno sam naučila, da kažem, od Hamze. Mm-hmm. On mi je znači, onako često se setim nekih njegovih ovako izreka i saveta. A sve mi je značilo, čak sam prolazila kroz doradu, kroz proizvodnju, kroz repromaterijal, kroz sve faze sam htjela da upoznam, da sutra
sve znam. Moraš da osetiš materijal da bi znala gde možeš, šta, mislim, ja to govorim, ali postavljam. Isto ko, na primjer, sad ja sam morala da istražim neke stvari o tebi, da vidim šta si sve radila, gde si bila itd. itd. i da bih mogla da pričam sa tobom uopšte. Mislim, van svega toga poznajem te, pa mi je možda i lakše, ali sigurno da ti ko neko ko dizajnira tu haljinu, to delo, nebitno šta, mora nekako da se upozna s materijalom, a možda i nekad i sa osobom da bi znala šta da Naravno, ja uvek kad mi dođe neka klijentkinja, ja često im poručuju online, ali ja, meni najdraže kad mi dođu pa se upoznamo, jer tad mogu da osetim njenu ličnost, njene želje, njene, onako, njene neke osobine da spoznam i onda mi je mnogo lakše da stvorim haljinu za nju. I to onda ispadne onako. Da, na obostrano zadovoljstvo. Pomenula bih isto da sam pre toga, pre nego što sam osnovala svoj brend, radila nešto što nije baš usko vezano za visoku modu, već sam radila sa džinsom i sa pamučnim programom. Eto, to se razlikuje, ali opet je usko i vezano. Kako nije? Ja se sećam, bila sam klinka, ali sam kupila tregerke baš one koje si ti radila. Sad ne mogu da se setim od koje firme naše. Zemax. Da, ja sam u Zemaxu su mi bile to moje prve revije, prve kolekcije. Ja sam za njih radila 4 kolekcije i onda još uvijek su mi to prijatelji, to su mi poznanici, žene iz dorade, iz proizvodnje, još uvijek se mi čujemo. I to su stvarno neke uspomene koje ću uvijek pamtiti. A i super kontakti. Da. Jer nekako sve su to iskustva i sama ta poznanstva su sigurno iskustva. Da, ja sam od svinji stvarno mogla da naučim puno toga. I nekako taj period, a i raniji period, prije nego što si studirala, Novi Pazar je generalno bio poznat po tome da diktira modu šire, van Pazara, da se ovde neke nove stvari kreiraju, da se ovde neke nove stvari rade, dosta su brendovi bili jači i sad ima dosta potencijala, čini mi se, po tom pitanju ovde i sad se, čini mi se, to isto radi. Kako s tobom, tako i sa još nekim firmama, još nekim brendovima koji ovde žive, rade, funkcionišu. Eto, na primjer, ti radiš za dosta poznatih ličnosti svoje haljine i ostale komade odeće i nekako to se upravo poklapa sa ovom pričom o kojoj govorim, da se odavde diktira mnogo što šta van Pazara. Pa mišljenja sam stvarno da uopšte nije lokacija važna. Važan je trud, osjećaj, pre svega puno rada, puno napredovanja, jer mi uvek imamo nešto da naučimo novo. I onda mislim stvarno i da sam dokaz da nije važno gde se nalazim, jer mi radimo stvarno za ceo svet. Svakodnevno šaljemo komade i za, da pomenem, Ameriku, Australiju, danas smo slali za Italiju. Sad je stvarno svet na dlanu. Sigurno. Jesi li kad razmišljala da odeš van Pazara? Ne, nikad nisam ni pomislila. A često dobijam to pitanje, svi mi kažu zbog čega se ne odeš za Beograd, zbog čega se ne preseliš, ja stvarno nikad nisam osetila želju. Jer ja imam ovde sve što najviše volim, živim stvarno život kako sam onako želela i kreirala i ne bih ga mijenjala ni za šta na svijetu. I nekako, mislim, meni je super što čujem to, jer dosta mladih ljudi kaže suprotno, ali ja, na primjer, iz svog nekog ugla kad su mi pominjali, ne znam, da ostane možda u Tursku, da se preselim, ne znam, gde, čini mi se, mnogo nusreta ima. Mnogo Amina ima u Italiji ili mnogo Amina ima... Pa treba svakako biti svoj. To je to. Svoj je autentičan, da veruješ ono što radiš, da voliš ono što radiš, jer ljubav je pokretač svega. I bukvalno menja tu neku okolinu. Pa menja. Da, samo biti biti svoj, raditi sa to puno, sa puno snova, sa puno želje i onda nađu se klijenti. Klijenti, meni svakodnevno stvarno dolazi iz cijele Srbije i nije nikom teško kad oni hoće da te pronađu, oni dođu do tebe. Sigurno. Ja sam imala jednog profesora na fakultetu, on je bio profesor arapskog jezika i mislim, sad kad pomenem, ako bude ova prijateljica moja najbliža slušala, sigurno će se odvali od smeha, ali ona me budila njegovim imenom. On je onako stari čovjek, je bio vrlo rigorozan i nikad nismo smeli da zakasnimo kod njega. Ali on je bio čovjek koji stvarno kad ti da znanje, on ti baš onako da znanje, prenese ti u pravom smislu te riječi. I on bi često govorio, ja nemam ni mobilni, nemam ni fiksni, postoji na sajtu fakulteta gde je opis ko je on, šta je on, samo broj adresa, to jest gde se on, koja mu je kancelarija, i mail. I to je to.
Jer, kaže, kad neko traži znanje, on ga nađe. Mm. I on želi da se potrudi da dođe do te osobe, da uzme to znanje. A sad, kaže, da se ja javljam stalno na telefon, da glumim neku zauzetu osobu i slično. Ne, kad neko hoće da te pronađe, stvarno on nađe način, dođe, kontaktira. I mislim da je ženama pre svega zanimljivo da dođu da posete Novi Pazar i svi da odu onako puni utisaka. E to je nešto što je najlepše kod Novog Pazara, stvarno. Svi odu oduševljeni. Jeste, što nekako uvek ovde nađu nešto što im treba. Da. I da li je to Amina, da li je to nešto drugo, ali... Pa da, osete tu gostoprimljivost, to toplinu koju stvarno mi imamo, svi imamo u sebi. Jeste. I da li si imala možda na početku sad kako da priđem ovom klijentu? Jesi imala taj neki strah kako da kreneš u razgovor, u možda kreaciju na samom početku kad si onako sama krenula? Pa nisam. Nisam, nekako sam to spontano i počela da radim jer sam, kažem, to pre radila za neke druge firme, a onda sam se udala i onda sam već trebala nešto da pokrenem svoje. I samo sam, znam da sam se probudila, sam rekla suprugu ja ću da krenem da kreiram haljine. I on je onako bio malo zbunjen jer otkud sad to, ali baš sam onako osetila sam ja uvek tu neku vezu. Još kad sam bila mala, znala sam ja to i uvek sam sebe stvarno gledala na taj način da ću time da se bavim. I imam još uvijek neke haljinice od barbika, od lutica koje sam radila i mislim da je nama svima stvarno predodređeno čime ćemo da se bavimo. Svi smo mi talentovani za nešto i svi volimo nešto da radimo. Ja stvarno ne gledam sebe kao da sam umorna od ovog posla, kao da radim, jer volim ovaj posao i kao da uživam u njemu, ne gledam ga kao napor. To je najlepše. Da. Kad nešto voliš, onda stvarno posao ti postane u stvari uživanje. Jesi sećaš svoje prve kreacije? Sećam, kako da ne. Dobro, prve su baš bile onako davno, još kao devojčica kažem, pa onda kroz srednju školu. Sećam se za vreme časa, dok bi slušala profesor, ja bi uvek negde po sveskama crtala modele. I to su te neke prve kreacije, a onako... prve kolekcije su bile za firme druge. Uh-huh. Zatim prva moja kolekcija je predstavljena na Beogradskom Fashion Weeku. Ona se zvala Kovač Krojač i bila je onako inspirisana nečim... To je taj spoj Amine i Rasima. Da, to nešto što nije moglo onako da se spoji, to nešto, taj hladni metal i fine tkanine. Mi smo pokušali da spojimo na sceni i onako ta kolekcija je meni još uvek najdraža kolekcija. To je bilo prvo naše predstavljanje na Beogradskom Fashion Weeku i onako prošlo je sve odlično. Tu sam dobila puno novih klijenata, nove kontakte, nove saradnje i eto tu da kažem, od tog trenutka sam počela ozbiljnije da se bavim ovim. I generalno su zapravo revije te koje spajaju kako vas dizajnere sa klijentima, tako uopšte vas dizajnere, verovatno isto ko što možda... Jeste, sad se to malo i promijenilo, to je bilo ranije. Uh-huh. Posle sam puno puta učestvovala i u Bosni i u Crnoj Gori i u Srbiji na raznim događajima, ali pojava s društvenim mrežama je sve promijenila. Sada se sami klijenti javljaju, sami fotografi se svakodnevno javljaju, časopisi, editorijali, modni, tako da više nije to kao pre. Više nije toliko važno pojaviti se na jednom modnom događaju, jer sa jednom objavom fotografije, na primjer, na jednoj društvenoj mreži, vidite puno više ljudi nego na samom događaju iz publike. Sigurno. Ali opet nekako... Svakako da je važno. Pa to, važno je sigurno i sigurno je možda tim nekim mlađim dizajnerima ili onim koji sad studiraju dizajn i slično, san da imaju neku svoju reviju. Da imaju neku svoju kolekciju. Pa jeste, to je najlakši onako put da se predstavi sve na jednom mestu, da se cijela kolekcija predstavi i da je, znači, da vidi ti ljudi koji su tu prisutni, a kasnije i kroz društvene mreže, ali sad ova situacija u svijetu, korona i sve to promijenilo. Pa jeste, sad sve generalno, nažalost, da. Je online, ali nadam se da ćemo se vratiti u normalu. Svi to jedva čekamo. Svi jedva čekamo. Ali dobro, sad... Neko ko gleda i ko želi da se bavi tim, sigurno želi da zna, opet kazala si, sve je to počelo od tih nekih naših firmi, tu si bila, kupila znanje i slično, ali neko ko tek počinje, šta bi mu preporučila, kojim koracima sve da ide? Pa rekla bi mu da bude puno strpljiv,
Ili ne može sve odmah? Ne može stvarno, treba puno, puno vremena da se stigne do cilja, da tačno zna šta želi, to je važno, da uvek sebi pravimo neke nove ciljeve koje ćemo da dostignemo tokom određenog perioda, da veruje u sebe, da bude autentičan i skroz svoj. To su, mislim, najvažniji savjeti. Ba jeste, jer sad, na primjer, među koliko haljina uvek možeš da prepoznaš, to jest ti koji se bave, ti mogu da prepoznaju tvoju haljinu. To mi je baš najdraže kad čujem. A to nekog drugog dizajnera haljinu i slično, jer onako, verovatno, mislim i ti sama sigurno trenutno imaš, jel imaš to da jedna godina ti je ovaj stil, druga godina? Da, naravno, jer svake sezone ja menjam inspiraciju. I šta ti najčešće bude inspiracija? Pa prošle godine sam radila, na primjer, svaka kolekcija ima svoj naziv. Prošle godine bila mi je Secret Garden. Tad sam bila inspirisana nekim pticama retkim. Baš sam danas gledala neki kaput od prošle godine koji je bio inspirisan vilinim konjićima i on je baš bio onako prepoznatljiv. I uvijek se trudim da kroz detalje u ateljeu, kroz štampe, kroz postave na kaputima, kroz etikete, sve to bude propraćeno. To je vrlo važno. Da kolekcija ima svoju tematiku. Jel da je stvarate. Ja to vidim u Exitu, znaš. Jeste jednim dijelom, naravno, ali to je, mislim, svaki kreator to zna, da bude inspirisano jasno i da svuda kroz kolekcije, kroz svoje modele ima taj prepoznatljiv neki duh. Da ima sve svoju poruku. Da bude sve usko vezano, a opet određeno nekim svojim ciljnim grupama. Ali to je stvarno mnogo važno. Sećam se isto, na jednom seminaru jedan profesor je rekao da sad priča, kaže, ako vas nešto stišće, guši, pa kaže, vi skinete tu bluzu, duksericu, nebitno šta, i kažete, sad mi je lakše. Kaže, otkud znate ko je kreirao taj duks? Onda, kad ga je iskreirao i to, je li bio nervozan, je li bio negativno, energijom napunjen. Ili kaže, ok, hajde, taj dizajner to završi, ali dođe ona što šije. Da li ona ili on koji šiju to, da li su oni neisplaćeni, da li su oni potišteni, nervozni, ili su srećni kad to rade. I bukvalno, u zavisnosti s tim, šta ta osoba koja to radi, kako ima energiju. Da, ja često verujem u to. I to jer tako prenese deo sebe, yes, deo svoje te energije, i onda se tačno to vidi. Ja znam kad sam onako raspoložena, kad meni tako to ide sve lako, sve. A onda imam dane stvarno kad sam nešto puno i umorna, i onda se desi da sve to stavim i vidim da nisam spremna nešto da radim i ostavljam sve za sutra. Ali to je jer treba se čekati novi dan, novu energiju i novi početak. I veruješ, o tome treba i pričati. Možda ljudi ne kontaju zbog čega im nešto ne ide, a zapravo samo treba da promene taj neki pogled na to što rade, i da će sigurno sve i da se promijeni. Ali dobro, mislim, učimo dok smo živi. Da, jest. Realno, i onda i ja sama ponekad stvarno mi se nešto tipa ne snima mi se, ili nisam u tom nekom fazonu, i stvarno je bolje da prenoći. Jeste, sve drugačije, novi dan donosi novu sreću. Jeste. Ali eto, primetila sam, na primjer, to što si spomenula, Skrivena bašta, kolekcija, i to spajaš se s prirodom dok radiš zapravo to. Pa baš čisto, to sam skoro nešto vezala kolekcije. Meni se pojavljuju li ptice, insekti, pčele su mi bile isto pre 2 godine. Nekako nesvesno, ali uvek svežem prirodu uz kolekciju. Puno cveća, sve to ima nekako, verovatno da to opisuje neku moju ličnost. I da sam to ja, u stvari. Ali i možda podsjećanje da se trebamo vratiti prirodi. A to je najvažnije. I znam, na primjer, sa nekoliko cura koje su trebale, koje su se udavale, sam bila, prisustvovala, i ja sama kad sam isto bila kod tebe, da nekako i sam razgovor s tobom je prirodan. I sve što odradiš, što kažeš, je prirodno. Tako da, vjerovatno je ta tvoja kolekcija samo ogledalo onoga što želiš, čemu radiš da bude kod tebe. I to je stvarno isto možda nešto i najvažnije, da mi često želimo da budemo neko i nešto, da odglumimo sad. Mislim, eto, ja sad sa svim nekim tim razmišljanjima i kroz čitanje različitih nekih knjiga, svi onih koje u stvari žele od tebe da učine, da te promene, da te pokrenu na bolje, da razmišljaš, da budeš onako malo svesni svih ti nekih tvojih postupaka i slično, zaboraviš možda
to najvažnije. Jeste. Najvažnije je da budemo u stvari jedinstveni kao što jesmo. To je to, a to jedinstveno je zapravo priroda. Da, i to stvarno treba negovati, čuvati i nikad se ne sramiti toga, nego samo predstaviti sebe kakvi jesmo u stvari. Ali eto, ti si od malena želala da budeš dizajner. Stalno si kreirala to nešto. Jesi li malo možda u svojoj toj nekoj bližoj okolini, tipa od porodice i slično, ono, kakav dizajner budi doktor, šta ćeš da radiš sa ti? Pa nisam, nešto, moji roditelji mi nikad nisu odvraćali od te ideje, ono, nisu se nikad mešali, tako da sam dobila i podršku, i slobodu i tako, to mi je pomoglo. To je, jer uglavnom bude ti neki trzaj, tipa, gde ćeš da budeš glumac, baš smo razgovarali sa Lemanom i sa Rifom, gde ćeš da budeš glumac, čoveče, ono, u pazaru ili ono, znaš, gde ćeš da budeš dizajner u pazaru, ali vidiš. Ma to nema uopšte pravila, znaš, samo puno vere u ono što radite, što volite i puno truda i mora da ima rezultat. Sigurno, sigurno. I samo da ne mislimo, to smo isto u nekim od prethodnih podcasta razgovarali, da danas mladi ljudi razmišljaju ono, ok, ja radim, završim fakultet, ajmo, dobijam posao, to je to. To je greška jer oni misle sve da će to nešto da ih čeka posle. A u stvari sve zavisi od nas. Mi smo kreatori naše sreće i mi kreiramo svoj život uz veru naravno, ali treba da zacrtamo znači svoje ciljeve, svoje težnje, svoje želje i posle to da idemo ka tome da nam se ostvari. Sigur. Ne možemo ništa da čekamo da se desi jednostavno. Pa da, jer eto ti nisi sad da si na primjer nasledila posao. Naprimjer, nisi. Ne, ja često kažem, bilo bi mi lakše da sam krenula od nule. Krenula sam od minusa i onda sve korak po korak. Ne zbog toga što možda u tom trenutku nije neko mogao da im pomogne. Mogli su svakako, ali to je bila moja odluka. Da sve sama uradim, znači suprug i ja, i da sve to bude znači naša zasluga, da bude sve ovako polako, sigurno, korak po korak i da dođemo do onoga što smo htjeli od prvog dana. I sad imate jedan fenomenalan atelje na super lokaciji. To je jedan bilo od ciljeva i to smo baš htjeli za nekih 10 godina da nam se desi. I stvarno se to desilo. I stvarno se desilo jer prvi moj atelje bio je u jednoj sobi od kuće. U stvari prvi nije ni u sobi, nego je bio u Best kafiću. Eto, nisam znala. Da, tamo bi otišla sa prvim klijentima, pa tačno pre 10 godina. Sa prvim klijentkinjama sam tamo pila kafu, crtala modele, uzimala mere i sve, da bi potom malo kasnije napravila od jedne sobe kući atelje. I onda tad je bilo stresno, tad smo već imali bebu, kući, sve, trudiš se, ali stvarno nikad nisam posustala, nikad ni jedne sekunde. I sećam se, naravno potrebna je i ogromna podrška koju sam ja imala i onda smo to zajedno sve sticali i često bi se desilo da bi me zvale moje znači, saradnice da ne mogu nešto da reše, a žurimo, ne možemo da stignemo da sve proizvedemo i onda na primjer u 3 preko noći me zove i kaže ja ovo ne mogu da rešim, ja kažem bez brige, evo stižem. To je to. idem do jutra, radim i vratim se. Tako da trebamo stvarno da se ne štedimo, da u svakom trenutku budemo tu prisutni, jer moj radni dan se stvarno ne završava ni u 2, ni u 4, ni u 6, ja 24 sata radim. Znači ja i dok kuvam, i dok spremam, i dok sam oko dece, i dok ja uvek negde razmišljam, uvek se nečim motivišem, uvek znači živim na taj način. Ali to je to, to je stvarno bitno da se kaže, jer nije taj posao od do, retki su zapravo poslovi od do, od 8 do 3, od 8 do 5 i slično. Uvijek ima nešto što mora se završiti do 7, do 10. Ne, stvarno traje 24 sata jer uvijek tu su razni pozivi, mailovi, poruke, poručbine, online stranice, sve to treba voditi, uvoz, izvoz. Mislim, dobre, tu puno stvarno stvari. To radiš sve sama. Pa ne sama, ali sve moraš da kontrolišeš, da gledaš, yes, da onako najbitnije stvari sve radim ja. Pa jeste u suštini, jer ti najviše i osjećaš tu cijelu priču. A jeste, ne može kao što možeš da sebi se posvetiš stvarno svom poslu, mislim da ne može niko, svakako da imam odlične saradnike, imam odličnu asistentkinju u ateljeu, imam cijelu moju ekipa koja proizvodi, koja žene koje rade ručne radove, koje šiju, sad nas ima puno u timu, nekad nas je bilo možda 3-4, sad nas ima baš puno i onako mi smo svi kao jedna porodica, stvarno lepo funkcionišemo, lepo radimo, mi godinama sarađujemo i odlično, stvarno, bez problema. Ali to je isto super primjer, jer kolektiv je zaista važan. Jest. I
dosta vremena provedeš u tom kolektivu i ukoliko jedna osoba narušava atmosferu, onda nije to to. Onda je dan. Ja sam baš imala sreću od prvog dana da sam imala stvarno prave ljude pored sebe, jer nekako se, mislim, prepoznaju te energije i oni priđu meni, ja njima i tako da nikad nisam imala problema. To jel ti znaš da šiješ? Ljudi. Pa znam, ali nikad ne šijem. Mislim da ne trebam to da radim. Ja sam ipak nešto završavala da radim nešto drugo, to bi ipak prepustila stručnjacima da rade svoj posao. Tako da ja sam teorijski završavala, tokom srednje škole sam išla u onoj školu Bagat i završavala taj kurs jer me to interesovalo, kažem, od uvek. Mislim da treba da se zna, ali nije nužno stvarno da moram to da radim, ne. Pa da, isto kao što treba da poznaješ materijal, treba da poznaješ i na koji način suš. Opet ja govorim to ovamo, vodit se drugim primerom. Ali sigurno treba da uđeš u svaku poru tog posla. Mnogo putuješ, to sam isto mogla da primetim. Pa puno baš volim da putujem i posao mi je takav da moram da putujem. Istraživanje, gledanje. Pa da, sad je ovo stanje u svijetu sve promijenilo, pa smo malo da kažem, okolo se malo i odmorili, već mi hvali. Međuvremenu smo dobili treću bebu, pa me malo to i to malo primirilo i prijelo mi je. Zbog koje pričam ovako brzo, inače bi pričali skroz prije. Jer moramo da idemo. Žurimo. Nekako sa dvoje djece sam puno imala posla više. Iz tog razloga što nisam se baš dobro organizovala, možda kao sad. Zbog kapaciteta posla, verovatno da imam isto, jer hvala Bogu je to prvog dana, nikad nisam imala slobodan dan. Ali s njima sam nekako bila u većem stresu, djeca su rasla po putovanjima, u autu. ali tek sad sa Hadid malom sam onako 100% se njoj posvetila. Sad sam se bolje organizovala, sve to, stala sam onako čvršće na nogama sam svojim, sve to lakše funkcioniš i onda sam mogla stvarno 100% njoj da se posvetim. I dobro, mislim, to je razumljivo, to je bilo prvo dijete, onda... Jeste, nekako si tad u žurbi, u sanjarenju, u putovanjima, ali i njima je stvarno bilo isto prelepo. Oni nikad nisu nikad im ja nisam falila, jer to su deca stvarno koja rastu su sve... u ateljevu. Da, oni u ateljevu, u autu, sa nama su svuda. Da. I mislim da sam njima bila potpuno posvećena, kao i njoj, samo što na nekim drugim okolnostima. Pa sigurno. Ali eto, kad spomenuli smo putovanja, koji ti je možda naj... Koja ti je država možda najinspirativnija, ili grad ili mjesto gdje si bila do sad? Gdje si ona osjetila najveću inspiraciju? Možda Marakeš. Bili smo u Maroku oko 15 dana i baš sam otišla pred jednu kolekciju onako zbog inspiracije. Tad kad sam se vratila, bila sam u nekom čudnom osjećaju, jer u nekom stresnom osjećaju, jer mi nije u tom momentu mi nije prijelo. Mnogo je bilo stresno, mnogo su ljudi tamo na Valentini, mnogo... jer smo bili baš u Medini, tamo smo živjeli, teli smo da osjetimo taj baš njihov život, kako oni žive, nismo teli da budemo ni po hotelima, ni na negdje po strani, nego baš u njihovom starom gradu. Tu se inače rijetko ko smesti kao turista. I onako, bila sam totalno pod utiskom tim načinom života, kao da sam bila na nekoj drugoj planeti. Šta je specifično za njih? Pa sam način života, kao da sam se vratila 100 godina unazad, i ljudi baš bukvalno tako žive. Sve mi je bilo interesantno, te njihove boje, hrana, mirisi, ukusi, sve nekako drugačije, specifično. I posle smo posjetili jedan grad, Eusurija se zove. On je nedaleko od Marakeša, neki par sati smo putovali do tamo, i on je isto onako fascinantan. Nikad nisam vidjela tako plavo nebo, nikad nisam vidjela toliko mačaka po ulici. Onako, skroz je specifičan, i tamo sam prvi put vidjela onaj koze po granama su, kao jabuke. To nikad nisam vidjela, ali oni imaju araganovo drvo, koze to jedu i ceo grad i proizvodi araganovo ulje. Po tome su poznati, i tu jedino se proizvodi oreganovo ulje koje je poznato u kozmetici, i oni prodaju to po cijelom svijetu. Fenomenalno. I tu si nekako osjetila... Pa to mi je nekako bilo onako drugačije od svega. Kapadokija isto bila mi interesantna u tom trenutku. Ali vidiš, zanimaju te ti neki istočni trenuci, to nešto Volim kad negdje idemo da osjetimo malo nešto drugačije.
nešto neobično. Nešto. A i energija je izraženija, čini mi se, u tom dijelu svijeta. Nekako pomeniš, ne znam, ukus, miris, čini mi se da je sve oštrije, da je sve jače. Jeste, onako jače ima intenzitet. Svidjelo mi se jedno selo na jugu Italije, to uvek bi se tamo vratila opet da posetim, to je jedno malo selo koje izgleda kao selo od Štrumfova. Ima i one kućice. Cijelo selo je napravljeno sa tim izgledom kućica, baš bukvalno kao Štrumfa kućica kako izgleda. I mi smo baš tu spavali da vidimo kako izgleda to. I onako isto to bilo interesantno. Volim tako da kad odemo da najmanje volim luksuzne hotele i sve to, volim onako da doživim to na pravi način, kako meštani žive, tako i mi. I to je u suštini suština putovanja i upoznavanja tih mjesta. Te različitosti, da osjetiš nakon njihov duh, njihovu svakodnevnicu, njihovo jutro. Predobro, jeste, sigurno je to važno. I imali smo isto skoro ovdje momka koji inače živi u Sarajevu sa svojim suprugom i koji fićom obilazi svijet. I bili su bukvalno do Islanda fićom. Upoznali različite kulture, različite nacije, različite mesta. I on isto to govori, da je zapravo to važno, a pritom oni zaista sporo putuju, jeli, fićom idu. I to je isto njemu bilo važno, jer kaže, mnogo bolje primetiš svijet oko sebe. Mnogo, mnogo, mirisi su drugačije. Ja sam baš pre par godina sa suprugom otputovala do Italije, ali smo išli Vespom. Odakle? Odavde. Odavde do Italije Vespom. Cool. I to isto bilo spontano. Hoćemo li da idemo? Hoćemo, idemo. I to nismo... Niste imali decu? Jesu. Ali smo imali pomoć kod njih. Imali smo dvoje. I onda imali smo neke slobodne dane i Rasim kaže, hajde idemo do Italije, kako, Rasim je Vespom, hoćeš, hoću, ja sve hoću. Sjeća se da nam nije radilo ni zadnje ono svetlo na Vespi, onda smo svratili kod Maxi, i kupili smo Planet Bike za biciklo, kako se mači okolj, zbog tunela makar. I to mi je isto putovanje bilo stvarno nezabavno. Koliko ste putovali? Pa pravili smo pauzu, prvo smo tišli do Rože, popili kafu, onda smo išli do Podgorice, tu smo ručali, onda smo išli do Tifta, tu smo prespavali dva dana i onda smo nastavili dalje i onda smo sve tako pravili pauze. Spavali noć, pa sutra nastavili, spavali noć. To mi je stvarno putovanje, da kažem, je to jedno od najdržih, jer jedan je osjećaj i utisak kad putuješ autom, a ovo je totalno drugi. I mirisi, to, ta priroda, pa nam je pala kiša, pa smo išli smo bez rezervacija, nego samo gdje stanemo, tu prispavamo, to ispijanje kafe pored puta, sendvič pored puta, stvarno neprocjenjivo. To su neki obični trenuci koje gledaš potpuno iz drugog ugla. A stvarno, jeste. I bolje upoznaš, mislim, koliko god ste vi u braku i sve to, opet upoznaješ neke nove trenutke i živiš neke nove trenutke s tom osobom. A jeste, totalno nešto drugačije. Puno smo putovali raznim prevoznim sredstvima. A ovo Vespom baš je bilo interesantno. Šta je sljedeća destinacija koja je? Ja, vidjet ćemo sad, imam puno toga u planu, ako Bog da se to sve ostvari, ali dok se sve ovo sad smiri, dok... Ne, ja mislim Vespom. Bude... A Vespom, sad ćemo većimo to. Ali stvarno, jeste bili na jednoj Vespi ili ste? Na jednoj. Ok, ali stvarno super stvar. I meni je stvarno želja isto tako nešto fićom ili i generalno volim kampovanja. Nekako to mi je stvarno, prešli smo pričali da imaš neke detalje prirode u svojim kolekcijama. Isto ovako s druge strane kad se putuje, stvarno volim da osjetim prirodu na taj način da i da putujem na taj način, ali i da budeš. Priroda, prirodno stanište, stvoreni smo u prirodi, to nam nekako najviše prije. To je to, to je to. I bližimo se više sebi i upoznajemo bolje sebe. Jeste, prirodno. To je to. Mislim, sigurno bi mogli o hiljadu tema da razgovaramo, ali meni je stvarno važno to što si ti ovdje večeras, jer predstavljaš taj neki mlađi deo ove zajednice koji je stvarno uspješan i volelo bi da ljudi i generalno svi koji gledaju ovaj podcast i nebitno, oni koji budu možda vidjeli samo Isičke svate, da si ti stvarno super primjer mladim ljudima da odavde ili kao što si prije rekla iz bilo kojeg mesta mogu da odrade nešto i da budu uspješni o tome ukoliko samo vole i žele da rade na tome. Mislim da je ključ onako i tajna svega samo ljubav. Samo da volimo ono što radimo i rezultat je zagarantovan. Samo to.
I sigurno da ništa ne može odma i evo je Amina za 10 godina i svi mi možemo za 10 godina da odradimo, a i za neki manji period, ali prije svega ljubav, pa onda sve drug. Da. Sa puno ljudi si sarađivala u tokovi 10 godina koliko radiš. Ko ti onako, možeš li da sad, sigurno je veliki broj, ali od ovih poznatih ličnosti sa kojim si radila, ne mogu da te pitam s kim ti je najbolje bilo da sarađuješ, jer ipak ovo se gleda, ali ko su sve ta imena sa kojima si sarađivala, gde si po njihovim ličnostima radila te haljine, gde su oni nosili onako baš u skladu sa svojom ličnošću i sa svojim stavovima ono što si ti kreirala za njih? Pa u jednom trenutku, možda pre već 6 godina, počela je saradnja sa Svijekom Aleksić, totalno spontano. Mm-hmm. Bila je u Pazaru, posjetila atelje, onda me zvala tokom, sećam se, je bilo nešto oko 2 posle ponoći, i onda vraćala se za Beograd i rekla, možda mi napraviš haljinu za 2 dana, gostujem u jednoj emisiji, poznato je. I ja pošto uvek kažem može sve. I onda uvek stvarno... Dobro, ako hoćete da vam Amina kaže može, zovite ovako 2-3 uveče. Rekla sam naravno da može i poslala sam, i stvarno tad je nekako krenulo to, onako odjeknulo je to i godina smo sarađivali, to je stvarno izraslo na pravo prijateljstvo. Sad, poslednja godina je onako po tim saradnjama je bila baš aktivna, jer da li zbog korone, da li zbog tih monitorijala koji su sad radili puno, baš čašće, otvorile su se neke nove saradnje, ili mislim možda i zbog moje nove poslednje kolekcije. Uh-huh. Jer je bila malo onako, da kažem, kao scenska. Uh-huh. Sa puno tila, gdje sam u jednoj haljini trošila po 400 metara, po 500 metara tila. Wow. I onako baš su bile velike, zanimljive. Tako da su baš bile kao prave za modne tutoriale. I onda su se toliko dobre saradnje napravile. Tako se spontano stvorile, ljudi su se javljali, fotografi, časopisi, neki časopisi o kojima sam mogla samo nekada sanjam, slali su mi onako ponude o saradnji i baš onako svakodnevno sam se oduševljavala. Tada se rodila saradnja sa Brenom, sa Jelenom Karleušom. Baš smo Jeleni Karleuši prije neki dan radili novi komad, poslali smo je. Zatim sa Lenom Kovačević, ona mi je isto baš veoma draga, ta saradnja sa njom. Sa Severinom se desila pre neki dan, sa Natašom Bekvalac. Danas je gotov isto jedan komad za nju, sutra je šaljem. Tako da su stvarno to sve, sad ne bi nekog da zabravim, ali to su stvarno sve prelepe saradnje. To su sve profesionalci u poslu. Ja gledam onako da budem baš fair prema njima, da ništa, u ovom poslu vrlo važan termin i ne kasniti. Da sve bude kvalitetno. Definitivno, ja ne bih mogla da budem dizajner. Tako da i oni su bili stvarno zadovoljni, i ja, i sve onako, čini mi se da se to sve desi u trenutku kad je to najpotrebnije. Jer možda sam ja nekad i sanjala tu saradnju sa, na primjer, Severinom, i možda sam to želela, ali tad jednostavno nije bilo suđeno i nije trebalo da se desi. Kada uopšte nisam ni mislila o saradnjama, kad sam skroz bila posvećena poslu, one su se sve dešavale jedna za drugo. I to je najlepše. Najlepše, baš onako kad je meni to potrebno. Nekad ja mislim da mi je potrebno, nekad mi je zaista potrebno. I to je stvarno najlepše, jer nikad ne znamo šta nam treba u nekom trenutku. Ne, mi mislimo da nam treba nešto, u stvari to nam uopšte ne treba u tom trenutku, već u nekom drugom stanu, i tako se i pokazalo. Pa to je stvarno nekako i određeno za svaki posao i generalno za život, jer otkud mi znamo šta nas čeka u sljedećem trenutku. Nama, i suđeno je potrebno. To je to. Stvari se dešavaju kad stvari treba. To je to. Ma mislim, i to je isto važno pričati, razgovarati, jer stvarno kod, kako si prije rekla, danas je sve nekako kroz Instagram, kroz te neke aplikacije koje nam upravljaju možda nekad poslovima, ukoliko se mi malo izmaknemo, zapravo mi treba da upravljamo svim tim nekim stvarima, jer mi smo ti koji živimo, a ne to što nas okružuje, poput tih nekih Instagrama itd. I često zaboravimo na to i često nam vrijeme prođe u praćenju toga, a zapravo sve to treba da prati nas. Da, samo treba naći onako balans
koristiti sve u dozvoljenim vremenskom periodu, jer samo kontrola je najvažnija u svemu. To je to. Pomenula si da, to jest pričali smo o mladim ljudima i zaista su oni važni danas i Novi Pazar se širi i postaje sve veći grad i sigurno će potrebno biti još ovoliko dizajnera i sigurno će potrebno biti još ovoliko tih nekih i radnih mesta i prilika itd. itd. U tvom timu imaš dizajnere ili su to uglavnom neke druge profesije? Moja asistentkinja, ona je završila isto moni dizajn, to je njoj vrlo blisko, Ema Cikutić. Ona treba uskoro da krene nešto svoje, ja sam uvijek njoj tu kao podrška, a i odlično obavlja posao uz mene. I sigurno da je puno znači to što obavlja posao uz tebe, obzirom iskustva. Da, vjerovatno, jer uključena je kroz sve sfere i onako kao moja desna ruka funkcioniše. Amina, hvala ti mnogo. Hvala tebi, hvala vama na druženju, baš sam uživala. I ja s tobom i vidimo se i u ateljeu i možda na nekoj novoj reviji ovde. Eto, kad pomenu to, šta su možda planovi, je li imaš neki novi naziv za neku novu kolekciju? Pa ja sad trenutno pri kraju mi je kolekcija za nove kapute, kolekcija za venčanice, to isto privodimo kraju. Sad sam nekako bila tamo posvećena ateljevu, spremanje ateljeva u radionici i svega, doći ćeš da vidiš kako Bogda. To su ti neki novi planovi. Mi smo planirali da napravimo jednu veliku reviju na otvaranju ateljeja, ali ova situacija nas je malo omela, tako da smo to samo odložili za malo kasnije. A dobro, biće i sigurno će se otvoriti, sigurno će biti nekako mnogo bolje kad se svi mi rasteretimo od cijele te situacije, yes. Kad dođemo rasterećeni sa tom nekom novom i boljom energijom baš tu da pratimo. Hvala još jednom i vidimo se opet. Vidimo se kod. Hvala i vama što ste pratili još jedan kontakt. Svakako pratite nas, naš sajt je taktinfo.rs i gledajte nas opet sljedećeg petka u 19 časova. Hvala još jednom i prijatno.